Dobrodošli, poštovani gledalci. Počinje Hoću da znam NTV-a. Da li je moguće da još uvek nemamo obeleženi prostor za slobodno istrčavanje pasa? Bitno je da smo doneli gradsku odluku, ali se ovo još uvek ne rešava. Ono što su nam gledalci javljali jeste da komunalna policija za sada jeste korektna, odnosno nisu kažnjavali, ali zaista samo upozoravali šetače pasa kako će to biti jednoga dana kada se taj prostor obeleži. Ovo je između ostalog povod za gostovanje Dušana Stojanovića iz Udruženja za zaštitu životinja Zooplanet. Dušane, dobrodošao na Nišku televiziju. Bolje vas našao. Pričat ćemo i o tome ko hvata zmije u ovom gradu i na koji način, uz koju opremu, ali pre svega da kažemo, da prokomentarišemo zapravo činjenicu da još uvek nemamo taj prostor za šetanje pasa. Pa konkretno, što se tiče, da kažem, prostora za pse, on je trebao biti izgrađen još nakon donošenja odluke, ali verovatno da li je procedura oko papirologije ili čega već usporila svoje to dešavanje. Znamo da ne radite to vi, nego to radi grad, ali prosto kako udruženja koje se bave životinjama gledaju na ovu činjenicu? Pa mi smo tokom ovih letnjih dana dosta okupirani, da kažem, ovim divljim životinjama, pa nemamo toliko vremena da se bavimo kućnim ljubimcima i konkretno psima. Ali mislim da je trebalo da kažem, u nekom bržem periodu da se obezbedi prostor za šetanje pasa, upravo zbog samih vlasnika, jer samim donošenjem odluke je izazvan taj neki, da kažem, malo revolt kod vlasnika kućnih ljubimaca. Izazvan je revolt, da samo pojasnimo, zbog toga što je u planu da postoji samo jedno takvo mesto u ovolikom gradu. I to je još jedno nezadovoljstvo naših vlasnika, zato što je grad Niš veliki grad i sad je veliki problem da neko ko živi na Bubnju ili, ne znam, Ledeni steni, Durlanu, da dolazi u Čajir kako bi prošetao svog psa, jer svaka opština bi trebala da ima prostor za šetanje i istrčavanje pasa. Ali nadam se... Gradonačelnik je nedavno, pre nekoliko dana, najavio da će se taj problem rešiti u narednih mesec i po dana, sada već možda 35-36 dana. Problem je u tome što će biti samo jedan prostor u Čajiru, kao što smo rekli. Kakvu reakciju očekuješ? Da li će građani Niša zaista poštovati ovu odluku? Pa ne znam, ne znam stvarno šta da kažem po tom pitanju. Postoje i verovatno će oni koji su bliže tom parku poštovati. Da, oni koji žive u Čajiru. Upravo tako, da oni će poštovati, dok sigurno građani koji su baš daleko od Čajira i koji imaju manje rase pasa, tako da on dok prošeta do Čajira, njegov pas će biti već umoran i tako da ne znam koliko će to. Za kraj ovog segmenta, kako je to regulisano u svetu? I želim da čujem, ako je moguće, tvoju ocenu jasnu ove odluke. Pa u svetu, kao što sam napomenuo malo pre, svaki deo i svaka opština poseduje prostor za istrčavanje i šetanje pasa. To je, da kažem, normalno da vi u svom okruženju imate prostor gde je dozvoljeno puštanje pasa sa povodca kako bi se oni istrčali, ipak oni imaju svoje potrebe. Naravno, vodi se računa gde se izvode psi. Moram da kažem da je u svetu drugačije i mentalitet samih vlasnika pasa po pitanju prikupljanja izmeta kada psi vrše nuždu, dok je kod nas to mnogo drugačije. I zbog toga je upravo i doneta ova odluka da se negde ispoštuje bezbednost građana, ali negde, barem sam tako uspeo da vidim na društvenim mrežama, negde se ovakva odluka procenjuje i kao simbol našeg odnosa prema životinjama zapravo. Pa upravo tako. Na ovaj način verovatno žele da, da kažem, da se promeni to ophođenje prema kućnim ljubimcima i da na
ne znam, kroz poštovanje te odluke bolje se ophodimo i prema psima i na koji način ih šetamo, kako ih šetamo i da li vodimo računa o životnoj sredini u kojoj živimo. Gledaoci kažu da, ja zapravo u stvari nisam čuo da je komunalna policija kaznila ikoga, ali su nam govorili da su ih opominjali, da su im objašnjavali da neće više moći kao pre, ali niko nije naravno dao odgovor kada će moći i gde. Da li smatraš da je okej da se donosi ovakva odluka, a s druge strane da imamo nerešen problem pasa lutalica, pa čak i u zadnjih nekoliko meseci ne znam koliko napada čopora pasa u samom centru grada? Šta bi trebalo da je prioritet? Pa prioritet je naravno da se reši problem napuštenih pasa i mačaka na ulici i da se reši problem nepoštovanja i neodgovornog vlasništva. To je na prvom mestu, pa tek onda uređenje gde ćemo šetati naše pse i kako ćemo ih šetati. A koliko su udruženja koje postoje u Nišu agilna i koliko zapravo udruženja mogu da učestvuju i da utiču? Konkretno, naše udruženje nije toliko uključeno u ovu tematiku, kolege iz drugih udruženja su se malo više angažovali oko toga i oko donošenja tog pravilnika i zakona i naravno o rešavanju tog problema napuštenih pasa. Tako da baš i nemam neke detalje da ja sad konkretno govorim o tome, ali po tim nekim, da kažem, konsultacijama koje smo imali, mislim da su dosta uticali na... Meni se čini suprotno upravo, pa zbog toga pitam, mada je verovatno nezgodno sa tvoje pozicije da komentarišeš. Pa upravo tako. Kolege, ali čini mi se da... Ne samo zato što su kolege, već zato što nisam toliko uključen u tu temu, pa nisam baš kompetentan. Čini mi se da upravo zbog konkursa i zbog novca koji se udruženjima dodeljuje, da negde udruženja malo vode računa koliko će se zamerati kada su ovakve stvari u pitanju. Pa možda si tu u pravu, ali koliko ja imam informaciju, udruženja koja se bave zaštitom pasa i mačaka i zaštitom životinja do sada nisu, da kažem, nisu bila adekvatna, nisu ispunjavali uslove konkursa za bilo koji program koji je raspisivala bilo koja gradska uprava. Tako da nemaju razloga da se ne zamere, mislim, jer iznose oni svoje mišljenje, samo što je to slabije prihvatljivo kod nas. Dobro. Naredni problem, valjda ćemo rešavati te probleme i valjda ćemo dobiti taj prostor u narednih mesec dana, kao što je gradonačelnik najavio. Šta je sa zmijama? Znamo da u poslednje vreme u samom centru grada ljudi nalaze u Dušanovoj ulici Vojvode Mišića na bulevaru Nemanjića. Baš tako, u Trg kralja Aleksandra. Trg kralja Aleksandra ima ih i tamo. Vi to radite. Zašto vi to radite? Zašto to ne radi neko javno komunalno preduzeće? Pa eto, mi smo krenuli sa našom volonterskom zoopatrolom u jednom smeru da pružamo pomoć divljim životinjama, gde smo par puta izašli na teren kad su bile u pitanju zmije, jer niko nije mogao da pruži pomoć građanima. I tako je sve krenulo. Znači, mi nismo nadležni, nismo odgovorni. To je samo naša dobra volja, što mi želimo da podignemo svest kod naših građana, da zaštitimo te korisne životinje i da pružimo pomoć našim sugrađanima. Da, čini mi se da je neko zloupotrebio tu vašu dobru volju. Jeste, i to u velikoj meri zloupotrebio. I onda vas predstavljaju kao nekog ko je služba, koja se bavi uklanjanjem zmija iz dvorišta Nišlija, pa Nišlije nekako od vas očekuju da vi to radite prosto po defaultu. Upravo tako. Da li je to tako? Upravo tako. Mi se trudimo da objasnimo i odgovorimo na svaki poziv naših građana. Čak smo dobijali pozive i van grada Niša, znači iz drugih gradova, gde smo i savjetodavno delovali. Znači, mi delimo i informacije kako da se građani preventivno zaštite. Upozoravamo da ne ubijaju zmije jer je ubijanje kažnjivo zakonom i objašnjavamo koliko su one u stvari korisne za životnu sredinu i za prostor u kome živimo. Ne dobijete li novac neki za to? Ne dobijamo nikakav novac. Mi trenutno finansiramo, znači pokrivamo naše troškove prilikom zbrinjavanja zmija kroz naše aktivnosti i zahvaljujući našim sponzorima, donatorima i građanima koji posećuju naš zookutak i u našoj, da kažem, kutici za donacije ostavljaju dobrovoljni prilog. Tako da kroz sve te, da kažem, donacije pokrivamo troškove izlaska na teren, zaprašivanja i preventivne zaštite dvorišta. Imate li novca dovoljno da
kad vas pozove neki niš, pa i nemamo, recimo, mi dođete kod njega. Dešavalo se da imamo po 20-30 poziva dnevno, mi imamo novca samo da izađemo na 5 intervencija. I šta kažete građanima? Pa upoznajemo ih da mi nismo nadležni, da smo mi volonterski tu, da je to samo naša dobra volja i da nam je prioritet kada se zmija nađe u kući, kada su u pitanju deca i starije osobe, da u tom trenutku, znači bukvalno procenjujemo da koliko je urgentno da se izađe na teren, jer zaista ne možemo u svakom trenutku izaći. Vi u suštini funkcionišete kao niška hitna pomoć u ovom trenutku? Pa, od prilike. Dobro, jeste tražili? Jesmo, jesmo. Tražili novac, tražili pomoć? Tražili smo sredstva od grada. Kolegijum koji je bio održan prošle nedelje, odlučeno je da će pomoći nešto našem udruženju, pa je odlučeno da će i ove nedelje, tačnije sledeće nedelje, biti još jedan kolegijum po ovom pitanju. I kako imam, posljednje informacije koje imam je da će gradska opština Medijana ove godine odvojiti određeni deo sredstava za pokrivanje troškova goriva kako bi mogli da izađemo na teren. Koliko će nam to pomoći, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju hvala. Mi ćemo se truditi da pomognemo koliko Dobro, god možemo. Dobro, makar ćete onda imati za dve intervencije dnevno, ne samo za jednu. Pa, baš tako. Da kažemo pod kojim uslovima ko može da vam se javi i na koji broj telefona. Jer zaista ljudi ako u trenutku ako im je zmija u dvorištu ili u kući, treba da vrte 10 brojeva telefona od vatrogasaca pa da ih šetaju dok ne dođu do vas, bolje da kažemo odmah vaš broj telefona. Naš broj telefona za intervencije je 060-6588-007. To je broj telefona volonterske zoopatrole. Inače, moći ćemo u svakom trenutku da odgovorimo na poziv ukoliko smo u mogućnosti. I mora da kažem da sve aktivnosti koje sprovodimo imamo zaista jedino stručnu pomoć i podršku od Zavoda za zaštitu prirode Srbije i u saradnji sa Republičkom inspekcijom za zaštitu životne sredine, jer oni nas, da kažem, upućuju na koji način, kako sa njima donosimo onaj odluke gde će se puštati zmije, na koji način ćemo to sprovesti. Jer naravno, zaista bitno da kažemo da ih vi vraćate u prirodu. Da, svaka zmija koja se uhvati, vrši se njena determinacija i određivanje lokacije gdje će se vratiti. E sad, rećeš nam kako određujete lokaciju, ali pre toga da kažemo kako izgledaju te intervencije, čime vi hvatate te zmije, koliko je to bezbedno, opasno i ko to radi? Imamo pet stručno obučenih volontera, znači to su uglavnom volonteri koji su veterinarske struke, veterinarski tehničari, studenti biologije i ekologije. Evo vidimo ih u ovom tako je. Oni su prošli, znači da kažem, i tu stručnu obuku na koji način da hvataju zmije. Gde su prošli tu stručnu obuku? Prošli smo stručnu obuku u saradnji sa Zavodom za zaštitu prirode. Znači, herpetolog Danko Jović koji je u radnoj jedinici Niš. Opet sa njim smo, da kažem, radili i to informisanje, hvatanje, na koji način, kako da se pristupi zmiji. I kada su u pitanju otrovnice, uvek kontaktiramo njih da izađe herpetolog sa nama. Koliko su često otrovnice u dvorištama? Otrovnice uopšte nisu prisutne. Ove zmije koje su u centru grada? Sve su uglavnom bile neotrovne zmije. To su smuk, belouška, ribarica. Neotrovne zmije koje beže kada vide čoveka. Znači, nijukom trenutku neće napasti čoveka. Dobro li smuk nije bezazlena zmija? Pa jeste. On jedino napadne kada, ukoliko ga nagazite ili se osjeti ugroženim ovako. Dobro, jasno, ali možemo slučajno da ga nagazimo jer ne očekujemo zmiju. Da. Ja kažem, nije agresivna, neće nikad da krene na čoveka. Ali može da kažem, ukoliko se osjeti ugroženom, ukoliko je nagazite, sigurno će ujesti. I naravno da nije bezazlena jer uvek u svakom trenutku, ukoliko se desi da dođe do ujeda, morate se obratiti lekaru zbog raznih infekcija koje one imaju u ustima, koje mogu da izazovu razne zdravstvene probleme. Dobro, ali svakako hoćeš da kažeš da nisu smrtonosne. Nisu smrtonosne. Nije bilo, dakle, to je važno reći i ponoviti, nijednog slučaja otrovnice. Otkud te zmije, Dušane, u centru grada? Znamo da ih je uvijek bilo sporadično, ali otkud ih u ovolikom broju? Pa, klimatske promjene su doprinele tome, a i naše ophođenje prema lokalnoj zajednici. Da li nije možda pre komunalne higijena?
Pa upravo je to, to je najveći problem. A to problem. Znači ophođenje prema zajednici. Upravo tako. Ophođenje prema zajednici ili nevođenje računa kako, na koji način i gde odlažemo smeće i naravno neodržavanje terena, znači visoka trava, visoko rastinje koje imamo i u privatnim dvorištima i na javnim površinama. Sve je to idealno stanište za skrivanje i boravak gmizavaca, idealno stanište za skrivanje i boravak glodara koji su osnovna hrana ovim gmizavcima. Veliki broj, velika populacija glodara u gradu i zbog toga si zmije. Upravo sam i to hteo da pitam jer one se hrane tim miševima i pacovima. Da li to znači da su nam se oni nakotili, ajde da baš tako kažem? Baš tako. Veliki problem, znači u bilo kojoj lokaciji, na bilo kom, u bilo kom delu grada da smo izašli na teren, pored toga što su videli zmije, građani su se žalili da imaju pacove i miševe, što je naravno uzrok pojave gmizavaca. Samo moram da napomenem da je pacov mnogo opasniji od smuka i on će pre napasti čoveka nego smuk. A jedino smuk može da se izbori sa pacovom. Tako da je mnogo bolje da ostavimo po nekog smuka u gradu da ostane i da kažem da opet sredi tu ravnotežu nego da a možda je bolje da radimo na tome tu deratizaciju da sprovodimo pa da i nemamo te pacove. Pa dobro i prilikom sprovođenja te deratizacije, da kažem, pacovi su i te kako inteligentne životinje, tako da jedan preparat ukoliko se koristi više godina, oni će shvatiti da je to nešto što njima ne prija i da kažem više neće biti. To ono kada kažu ljudi da on prepozna otrovi, neće da ga baš tako, pojede. Baš tako. Pa kako onda da rešavamo ovaj problem? Da pustimo smukove u grad. Ozbiljno? Ne, šalim se malo. pa mora se naći način kako da se, znači prvenstveno povedemo računa o čistoći i higijeni u gradu, a tek nakon toga da krenemo u novo rešavanje. Dakle, da komunalna preduzeća prosto bolje radi svoj posao. Ne samo komunalna preduzeća. Pa recimo da Gorica seče te tažbunja, a da Medijana sprovodi tu deratizaciju efikasnije. Prosto to pa i to, a i naši građani da ne odlažu smeće. Moram da kažem da smo imali znači, takve slučajeve da smo ulazili u kućama koje su bile prepune, da kažem, nekih otpadnih stvari koje su idealne za smeštaj i glodara i zmija, tako da je totalno logično da će na takvom mestu se naći. Šta je bilo najgore što si video? Najdrastičnije prosto. I da li je bilo ujeda nekih do sada, bez obzira što nisu mrtonosni? Što se tiče ujeda, mislite na naše volontere ili... Da, na volontere. Ne. Nije do sada bilo ni pokušaja, ni... Jako naši volonteri vole to i da hvataju i golim rukama, ali ipak postoje, da kažem, te neka procedura koja mora da se ispoštuje. Imamo i hvataljke za zmije. Ja ovom prilikom stvarno moram zvanično se zahvalim gospodinu Žarku Rankoviću koji je jedini sopstvenim sredstvima kupio opremu. To je gradski većnik. Tako, gradski većnik koji je kupio opremu za hvatanje zmija prošle godine. Od svojih para. Od svojih para i pomogao našoj zoopatroli da bolje funkcioniše. Bilo bi lepo da mnogi od nas slede njegov primer, jer znamo da je bio veliki problem da ste vi čak i golim rukama morali da to radite zato što niste imali opremu. Baš tako. Znači, sada imamo opremu, imamo i hvataljke za zmije, imamo i da kažem, te profesionalne transportere i vreće za zbrinjavanje i uklanjanje zmija. Imamo adekvatno vozilo za transport životinja koje smo obezbedili zahvaljujući Trak fondaciji preko kojih smo konkurisali prošle godine na projektu. Tako da smo na neki način obezbedili osnovne resurse. Šta ali kažu Nišli? Je, pošto nam vreme curi, šta kažu Nišlije i odnosno gde ih vi najčešće nalazite? Da li su to dvorišta, da li u stambenim zgradama? Jer znamo da je bilo na Facebooku upozorenje onom tako je, u stambenim zgradama nismo imali toliko slučajeva koliko u privatnim kućama. Uglavnom su to podrumi, šupe, ostave, a u samom domaćinstvu, u samoj kući? Naravno, nalazile su se i u dnevnoj sobi, u kupatilu. U kojim delovima grada? U kancelarijama određenim. Pa ne mogu sad konkretno kažem u kom delu grada je bilo najviše. Hoću da prosto napravimo, da li su kuće rizičnije ili stambene zgrade? Pa obično
možda periferna naselja? Obično su to bila periferna naselja, znači koja su do nekih njiva, voćnjaka, neuraslih, da kažem, tih nekih uraslih površina ili pored reke. Imali smo zaista puno intervencije kod Gabrovačke reke, kod Nišave. Onda, u tim nekim delovima je najzastupljenije. Gde ima više ti žbunje, ali tako? Da, gde je to žbunje, gde su, gde, kažem, obele reka, tu su uglavnom te vodene ribarice i belouške. I bilo ih i u centru grada, kažem, čak i u automobilu i u raznim motociklima. Da to ljudi donesu obično? Pa, pretpostavljam da ta zmija nije ušla tu u centru grada, već je donešena sa neke periferije. Mi smo ranije snimali ovde blizu nas u Komšiluku u Zelengorskoj ulici. Zmija je zatečena ispred zgrade 97 u Dušanovoj na velikoj raskrsnici, izuzetno prometnoj. Tu ima dosta žbunja. A imaju i ljudi i pacove, žalili su se. Kako vi prosto, kako provalite gde se ona nalazi u trenutku? Pa vrlo je teško da dođemo do njih. Pogotovo kada građani prijave pa kažu videli smo zmiju, ali ne znamo gde je. To je zaista teško da se ona pronađe jer postoje milion mogućnosti gde je ona mogla se sakriti. Kako tražite? Li ima neka metodologija za to? Instinktivno. Pa jednostavno pratimo, da kažem, te informacije koje nam građani kažu otišla je tamo, otišla je ovamo, pa pretražujemo te delove. Najlakše nam je da pronađemo kada je u kući. Kada je zatvoren u jednoj prostoriji, onda znamo da je tu i polako iznosimo stvari i onda naiđemo na nju. Kada se nađe u dvorištu ili u nekoj prostoriji gde lako može da prođe, da izađe, tu je zaista teško. Da li ste hvatali otrovnice? Sigurno ste imali posle sa tim nekad, negde u okolini Niša? Jesmo, imali smo pre par godina. Naravno, to se... Je li radi adrenalin? Pa, naravno. Doduše, ja lično nisam hvatao, pošto koleginica koja je baš, da kažem, specijalizowana za hvatanje zmija, ona je radila. To je Zeka Peka na Facebooku. Baš tako. Dobro, video sam i njene fotografije. Neki od vas vole taj adrenalin, je li tako? Pa, zato i sve ovo rade bez novca. U svakom slučaju, da li savjetuješ građanima da šetaju slobodno po gradu, po tom međublokovskom prostoru koje je prepuno trave, zbog toga što moram da kažem javno komunalno preduzeće Gorica ima probleme i verovatno zbog toga ne mogu da rade svoj posao do kraja? Pa naravno da ne, savjetujem da se zalazi u tako zalazi. Neozbiljno, stiče se utisak da ih ima previše. Da li ih zaista ima previše? Pa nema ih previše, nema ih toliko. Mislim da je više, da kažem, ta neka panika. Bilo je perioda tipa 2-3 nedelje intenzivne pojave, ali je to bilo i vreme parenja kada su oni intenzivnije i aktivnije, ali se sad brojčano stanje smanjuje. Znači imamo zaista manje poziva. Kada možemo da očekujemo najezdu sledeću, da nazovemo najezdu? Mislim da neće ove godine više biti te najezde. Možda bude nešto pred jesen, pred kraj leta, ili ako krenu ono tropske vrućine da se nadovežu par nedelja, to će biti možda još neka najezda, ali mislim da... Ali na proleće, što kažeš, u vremenu? Pa, kada se zmije bude, kada izlazi iz hibernacije, one tada su zaista najaktivnije jer idu u potragu za hranom i kada je vreme parenja. Tada su, da kažem, i malo agresivnije i mogu da... Dobro, ali u svakom slučaju promenilo se vreme kada smo mogli da budemo sigurni da između dve stambene zgrade na zelenom prostoru zasigurno nema zmije. Pa prošlo je tako vreme. Dobro, bitno je da gledalci znaju da prosto vode računa. Naravno, uvek treba da budemo obazrivi, pogotovo kada su zarasle površine i kada je u blizini neka zapuštena kuća ili nešto, da uvek budemo... I bitno je da znamo da do sada u samom gradu nije bilo otrovnica. Nije bilo. U svakom slučaju, hvala ti na gostovanju. Pred završetak, konačno završetak emisije, da kažemo kako funkcioniše Zookutak, vi imate neke novine? Pa Zookutak polako, da kažem, dobije svoju novu sliku. Krenut ćemo sad malo intenzivnije i sa tim radionicama i edukacijama za naše najmlađe sugrađane. Zookutak se, za one koji ne znaju, nalazi gde? Zookutak se nalazi na Čegarskom putu, u blizini spomen parka Čegar, na ulazu u selo Kamenica. Šta imate tamo? Tamo se mogu videti razni, da kažem, napušteni kućni ljubimci, egzotični, znači patuljasti kunići, južnoameričke činčile, afrički tvorovi, čilanske veverice,
veverice, magarići, patuljaste kozice, poni konji, veliki konji i još mnogo toga. Tako da mališani mogu da se oprobaju i u jahanju poni konjića, da nauče kako treba da se ophode prema životinjama, da se druže sa svim našim životinjama, jer naše životinje žive zajedno sve onako. Da kažem, isplaća ulaz? Ne, naravno. Ulaz je besplatan jer nama je i cilj da promovišemo bolje ophođenje prema životinjama, jer deca danas polako zaboravljaju i ne znaju, jer uživo nemaju prilike da vide kako izgledaju naše domaće životinje. Upravo je zookutak pravo mesto za tako nešto. Ulaz se ne naplaćuje. Ja sam malo pre napomenuo našu, da kažem, donatorsku kutijicu zlata vrednu, koja eto stoji na, da kažem, u jednom delu zookutka, gde naravno prikupljamo dobrovoljni prilog za sve naše aktivnosti, znači za aktivnosti zoopatrole, za ishranu upravo tih životinja u zookutku i za, da kažem, veterinarske troškove. Ti si mi kazao u Čimovskom studiju da imate neku novu životinju koju upravo stigla. Upravo tako. Imamo novu životinju od pre dva dana. To je u pitanju Elane, koje je pronađeno ispod planine Rtanj. Građani koji su je pronašli, tačnije ljudi su iz Paraćina, oni su prolazili tu, zatekli Elane okruženo čoporom pasa. Spasli su ga, sačekali da se pojavi majka, međutim, nakon sat vremena čekanja nije se pojavila i našli su nas i doneli. Baš tako, sad je na sigurnom kod nas. Naravno, još uvek nije izloženo javnosti jer je malo, ima ga skoro nedelju dana. Tako da, kada će moći oni koji žele da vidi? Pa za nekih 15 dana će moći da... Eto, dobra ideja za odlazak do Čegra, recimo do Kamičkog Visa, pa da se svrati kod vas, pošto je usput. Baš tako. Hvala puno na gostovanju i hvala puno što se trudite da nam i olakšate život time što umjesto nekih javno-komunalnih preduzeća, institucija i umjesto nas samih hvatate zmije i što nam omogućujete da vidimo sve ove lepe životinje kod vas. Hvala i vama što nas podržavate. Poštovani gledalci, Dušan Stojanović iz Zooplaneta bio je gost. Eto, oni se trude da nam i olakšaju život i da nam ulepšaju život. Odlična ideja da odete do njihovog zookutka u Kamenici. Lepo vreme ide, tako da eto, možete da se organizujete. Besplatan ulaz. Previše često koriste reč besplatno. Ostanite uz NTV. Doviđenja.